Poštovani gledalci, dobrodošli u emisiju Naša priča. Ovog puta naša priča o Aleksandriji Ajduković koju snimamo u Likovnoj galeriji Kulturnog centra Beograda. Aleksandrija je fotografkinja, snimateljka, vizuelna umetnica koja se školovala u Beogradu, Novom Sadu, Beču, a sada je i naša sugrađanka, možemo da kažemo, jer stanuje u Starim Banovcima i možda je to povod zašto se ona odlučila za izložbu sa ovom tematikom. Integracija u tri faze na slikama naše sugrađanke Slovakinje u narodnoj nošnji, a o izložbi upravo pitamo našu sagovornicu. Aleksandrija, hvala vam što ste nas doveli u ovu galeriju. Da li je i šta je bio u stvari povod za sve ove slike? Čime ste bili inspirisani? Pa, eto, ja sam, kao što ste rekli, 2020. doselila u Stare Banovce, koje administrativno pripadaju Staroj Pazovi, i onda četvrtkom odlazim na pijacu u Pazovu i otkrivam novi svet božanstvene te žene u floralnim motivima, na biciklima, koje prodaju na pijaci. I malo po malo upoznajem se sa novom zajednicom Slovaka u Pazovi. Posle saznajem da je to najveća zajednica Slovaka u Srbiji, da ste došli pre 250 godina, da ste osnovali Pazovu. I tu zapravo kreće moje veće interesovanje. Polako, prvo je nastala serija fotografija Bića iz budućnosti. Dakle, ja tako nazivam te žene, zato što su samoodržive, zato što pripadaju slow fashion pokretu, zato što su uzgajaju svoju hranu, zato što voze bicikl, zato što su ekološki svesne, zato što prodaju na pijaci i tako dalje i tako dalje. To ima niz nekih osobina kojima se ja zapravo divim u toj mojoj početnoj fazi. I imam želju da ih upoznajem sve više i više. I onda su prvo nastale fotografije koje sam fotografisala ispred crkve u Pazovi posle mise nedeljom, a kasnije sam dobila sredstva od Filmskog centra Srbije i krećem da snimam film koji se zove Integracija u tri faze. I tu kreće dalje da se produbljuje naš odnos i da se sve više i više upoznajemo. Intenziviraju se naši dolasci, posete i onda krećemo da pravimo kamere obskure u njihovim kućama. Tako da sam pravila kameru obskuru kod Ane Očovaj u kući, kod Ane Zdihan u Vinogradarskoj kući u Slankamenu, kod Katke Folćan u Vinogradarskoj kući i tu sam još sarađivala sa Zdenkom Španović i sa Anom Mahovom. Jesu li bile dobre saradnice? Da, dobre su bile saradnice. Moram da pohvalim Anu Zdihan naročito. A recite mi o ovoj izložbi, šta je tu sve prikazano? Pa, to su serija fotografija, serija ima nekoliko podcelina. Dakle, ova velika fotografija je dupla ekspozicija fotografija gde ja fotografišem analogno na filmu nešto, neki prizor koji sam već fotografisala, onda dajem taj isti fotoaparat sa tim filmom, ponovo ga uvrtim. I onda ga dajem nekom od mojih sugrađana i onda ga oni u drugoj ekspoziciji ponovo fotografišu, eksponiraju. Tako da zapravo nekako možemo da vidimo suprotstavljenu ili udruženu naše vizije, perspektive i poglede i zapravo kakva je neka kolektivna izgradnja slike. To je ono što me zanimalo. To je u toj podcelini. Onda imamo tu seriju fotografija gde oni nešto snimaju ili fotografišu. I imamo te lightboxove, to je serija fotografija Bića iz budućnosti. Zatim imamo ove lightboxove nešto manjih dimenzija koje zapravo predstavljaju te slike koje se projektuju unutar kamera obskura koje nastaju potpuno mraku u njihovim kućama. I ovde u pozadini možemo da vidimo film koji traje 16 minuta i zove se Integracija u tri faze. Tamo malo napred možemo da vidimo zapravo tanjir koji je oslikala Ana Očovaj sa motivom iz filma i poklonila meni u znak prijateljstva.
dobre saradnje. I imamo tablete kao neke kratke video snimke koji su nastali na jednoj terasi u Banovcima nakon akcije čišćenja plaže Venecija u Banovcima. Dakle, raznolikost je prisutna, mesta na kojima ste radili, birali ste slučajno, kako je bio odabir, ovde vidimo vodu, pretpostavljam Dunav, tamo je vikendica, ovde je opet neka poljana i Dunav. Pa mi smo u prvom, taj moj integrativni proces, kao i inače integracija ljudi koji idu znači, u neku novu sredinu, je u tim trima fazama. Prva faza je medeni mesec i meni medeni mesec je vezan za neko putovanje, za plovidbu brodom, za let balonom, to su neke bile asocijacije. Onda smo zapravo, ja sam organizovala jedno isplovljavanje iz Pustolova u Starim Banovcima i otišli smo do Belegiške Ade, malo smo tamo boravili. Fotografisali me, neki mini foto safari je bio na brodu i na Belegiškoj Adi. Onda smo se vratili i tom prilikom je nastala i ova fotografija. Neke fotografije su nastale prilikom odlaska na srpsku Kapadokiju, Krčedinsku Adu, gde smo letele balonom, Ana Očova i ja. To je nekako vezano za tu fazu medenog meseca. Druga faza je faza otrežnjenja. To je faza koja nastaje nakon uvida da nije sve tako bajkoliko, da nije sve tako, da nisu pejzaži toliko lepi, da nisu ljudi toliko prijatni, da nisu toliko srdačni i savršeni komšije koje nikad nismo imali. I tu sad dolazi do nekog izvrnute slike i zato je u kameri obskurita izvrnuta slika. Ona zaista jeste izvrnuta jer je priroda svetlosti takva da kad ona prođe kroz taj otvor koji smo napravili, ona pada na tu belu površinu, beli zid nasuprot u obrnutom režimu i zato se u aparatu i stavlja ono ogledalo da bi isprilo sliku. To ja objašnjavam i u filmu. I onda je treća, onda posle te faze nastaje treća faza. Treća faza je faza integracije, zaista gde sa svim uvidima iz prve i druge faze se zaista čovjek integriše, prihvati sredinu, tako kako jeste. Dakle, to je ta integracija u tri faze. Mi ćemo da čujemo i Anu Zdihan, kako je bilo sarađivati sa vama. A onda ćemo se vratiti na ono šta ste vi sve žene morali da naučite, kako da ih obučite i da pređemo, da prošetamo još ovom galerijom. Ana, šta ste vi sve to radili? Šta vam je Aleksandrija dala kao zadatak? Ja, šta mi je dala? Kad smo se upoznale, išli smo u vinograd kod mene. Dala mi je kameru, a ja nikad nisam sa kamerom snimala, jer u moje vreme, kad sam bila mlada, nisam ni telefon imala, ni ništa. I pokazala mi kako se to radi i onda sam izašla tamo gore i snimala po vinogradu i voće i ptice i sve. Kaže, šta god vidite lepo, vi snimajte. I tako smo počele da sarađujemo nas dve. Onda i kući i tamo u vinogradu, u vikendici i sa kamerom i sa aparatom sam slikala i sad idem i kod nje kući tamo, nešto spremamo za izložbu i tako, dolazi u Pazovu, sviđa joj se naša nošnja slovačka i stalno samo kaže da se obučemo nošnju kad idemo negde. Ona to voli. I sve žene je slikala ispred crkve i gde god vidi žene u suknjama, ona slika. Jel nije bilo teško savladati tehnike? Ona je ipak umetnica, profesorka i zna kako treba baratati kamerom, fotoaparatom. Pa meni je bilo teže dok nisam malo se privikla. Sad već sa njom kako sarađujem i sad već sam navikla i... U kom ste to vremenskom... Šta mi kaže, ja to radim. U kom vremenskom periodu ste to radile? Da. Je li to dugo trajalo? Koliko dugo ste to radile? Pa... Dok nije došla ova izložba na red? Cele godine to trajalo, jer je išla i po Dunavu,
nisam ja svugde išla, išle su i druge žene. Išli smo pored Dunava, smeće smo skupljali, onda smo išli u neki restoran tamo, pa tako malo smo i viceve pričali i neke recepte i svašta, pa nam stavljala na glavu neku kosu, pa da to bude kao humor neki. I ne znam ni sama više gde sam bila. Vezla sam joj neke slike što mi je dala i tako. Je li bilo zanimljivo sarađivati sa njom pošto nastavljate? Ha, jeste, jeste. Zanimljivo mi je zato što stalno nešto novo. Nešto novo radimo. Sad isto nešto sprema, ne znam šta će biti, vidjet ćemo. Ali vi ste angažovani u da, tome? Da, da. Stalno negde idemo, nešto radimo, u prirodu i tako. Kada ste odlučili da ženama date fotoaparate, telefone, šta su sve već koristile, koliko je tu bilo posla u smislu da im objasnite šta i kako da rade? Aha. Pa dobro, to su, mislim, te, nisam ja birala sad neke teške za upotrebu. Ja sam odabrala, kad je u pitanju fotoaparat, to je Lomo turistički fotoaparat koji je analogan, koristi film, znači bilo je potrebno ipak da nauče da moraju posle svakog snimka da premotaju, ali s obzirom da su one iz tog perioda kada su bile mlađe, kada su putovale, verovatno koristile baš takve aparate, nije im to bio problem. Možda je malo veći problem bio za snimanje Super 8 kamerom, međutim ona je dosta users friendly, znači nije sad tu neki problem, ima nekoliko ima operacija koje treba naučiti i mislim da je okej, to može i da se vidi u filmu, ti snimci su uvršteni u film. Dakle, film bi nastao kao sve ono ili najbolje od onog što su žene napravile. Jeste. Da, tu smo, prva moja ideja je bila da i taj filmski materijal bude u duploj ekspoziciji, međutim, posle smo iz nekih tehničkih razloga od toga odustali, tako da su onda te duple ekspozicije zadržane za fotoaparate. I to je zapravo neki moj metamedijski odgovor, kako kroz medij fotografije možemo da govorimo o integraciji. Stalno ponavljamo integraciju, stalno u toku ovog razgovora integracija, naš svakodnevni život, umetnost. To je nešto što vas interesuje i u vašim istraživačkim radovima. Pa dobro, mene inače zanima to neki svakodnevni život, životni stilovi, recimo taj lifestyle, moda, odevne prakse, sve me to zanimalo. I pre sam radila fotografske projekte i radove na tu temu i filmove. Međutim, onda sam se našla i sama u toj situaciji da se moj životni stil dosta drastično promenio izlaskom iz te urbane sredine u ipak seosku, a prigradsku, ajde da kažemo. I to sam nekako imala potrebu da se sa tim suočim, savladam i kroz medije koje koristim, kroz dokumentarnu umetničku praksu odgovorim. I inače volim da sarađujem sa ljudima koji nemaju iskustva u snimanju ili fotografisanju. Recimo tu sam, mogu da pomenem da sam imala susret sa čobanima u selu Orlovat kod Zrenjanina, koje sam učila da koriste zilbericu i kako da zilberišu krave. Tako da, eto, imam neke već korene tog i u pređašnjem radu. A što se tiče manjina, da sam radila sa manjinama, to sam radila, pa eto, i u Orlovatu, i radila sam sa kineskom manjinom, njihovim predstavnicima koji žive i rade u Beogradu, u Mahov bloku 70, ali i na Ledinama i u Vršcu. Konkretno ova izložba o Slovacima ili mogu reći Slovakinjama? Da, da, da.
Tako ovo su fotografije da nastale sve u crkvi. Vi njih pratite u crkvu, posmatrate. Da, ja dođem u tu nedelju na misu, to su mi rekli da je to dobro mesto za susrete. I onda sam krenula tako da sam videla da žene voze bicikle i da, kako da kažem, na pijaci četvrtkom one su dosta zauzete. I nemaju li sad toliko vremena za tu interakciju. Međutim, posle te mise, čini mi se da još su i malo i svečano obučene, bile su spremnije za saradnju. Međutim, kada je trebalo da snimamo film, tu su nastali malo problemi, jer to je sad ipak neki malo intimniji pogled, ulazak u kuću i tako. I tu moram da priznam, mi pomogla mnogo Marina iz udruženja Volim Banovce. Ona me povezala sa Anom Očova, i onda Ana Očova je sa Anom Zdihan i svim ostalim Anama. Tako da je da, vi ste pitali da li su žene, pa ima donekle i te neke rodne angažovanosti, ali ona nije presudna, kako da kažem. Da, da. Narodna nošnja, Slovakinja, dosta ljude inspiriše. Yes. S jedne strane, mi koji to gledamo i posmatramo svakodnevno, ponekad smo možda u nedoumici da li to zaista vredi, a neko ko dođe sa strane vidi još neku drugu stranu vrednosti. Yes. Šta ste sve videli u tome? Pa prvo sam naučila da su to suknje, da to nije suknja, da su gospođe u suknjama. Pa naučila sam i nazive, da imaju dve marame, a ne samo jedna marama, da udate žene nose dve marame, ne udate nosi jednu maramu, pančuške, je li oblet... to nešto što treba čuvati? Pa kako da ne, pa to je fantastično. Pa ja kažem, ja njih nazivam bit ćemo iz budućnosti, potpuno mi je to blisko. Drago mi je, mislim, mogu da se povežem sa tim, iako niti po naciji, niti po nekom svom stilu života ne pripadam tome, ali mislim da je i itekako vredno i da se čuva, neguje i, kažem, slow fashion totalno. Praktično umetnost je u našem svakodnevnom životu. Da, baš tako, da, lepo ste rekli. I kroz taj svakodnevni život i učimo i stvaramo nešto što je vredno i za buduće generacije. Yes. E, kako je izložba primljena, eto, u Beogradu, među beogradskom publikom? Praktično pola meseca ovi radovi su dostupni u Knez Mihajlovoj, u samom centru Beograda. Pa moram da kažem da je deo ove izložbe, dakle ova serija fotografija konkretno, već bila izložena u Savremenoj galeriji u Subotici prošle godine. A onda je ovaj ostali deo izložbe nastao naknadno i kako je i film nastajao, jer prošle godine film nije bio još gotov. I onda sam konkurisala ovde u Kulturnom centru Beograda na njihovom otvorenom konkursu za izložbe. Vrlo, vrlo lepo je, odmah sam obaveštena da je izložba izabrana. Što se tiče publike, čujem da je jako dobro posećena, mislim da je i termin dosta dobar, ali mislim ovo je frekventan prostor i tako. Čula sam od mnogih ljudi da je asocijacija izložbe poštovanje, toplina i da izlaze razveseljeni. Nakon mnoštva. Da. A mi ćemo sad još da pogledamo, i ovo je meni vrlo interesantno, šta ste tu istraživali, probali i radili, ovi tableti koji su izloženi sa snimcima žena u nošnji, ali malo drugačiji izgled. To je snimak gde one pričaju i menjaju svoj vizualni izgled. Mm-hmm. A evo ovako, to je situacija koja je prethodila ovome, je ta čišćenje na plaži Venecija. Tu sam se ja poigravala sa tim stereotipom nacionalnim žene Slovakinje koja čisti i dobro čisti. I to je, recimo, mislim, onako baš iskarikirana situacija, ali mnogi će mi reći, jao, da, znam ja, one jako lepo čiste, jako lepo pevaju. I sad, tu se zapravo niž rodni nacionalni, etno stereotip. E, i onda posle toga smo mi, mislim, ja sam predložila da sedemo tamo na tu jednu terasu kod Peđi i Nene u Banovcima
I tom prilikom smo malo razgovarali o celoj toj situaciji, o svemu, o filmu. I oni uglavnom imaju unuke i koriste Viber i koriste Viber filtere. I onda smo krenuli tako spontano da se zezamo s tim. I ja sam zapravo shvatila da je to super za film. I iskoristili smo te situacije za film i tu smo se zapravo na neki način povezali, integrisali. To je nastala ta neka uravniloka gde smo mi isti potpuno. Zato što svi koristimo Viber aplikacije i eto, digitalni svet nas povezuje. I onda smo posle uvrstili to u film, a na ovoj izložbi sam smatrala da je dosta dobro da se prikaže i kao na ovim tabletima. I to je zanimljivo. Zanimljivo je da u stvari polazište je bilo negde u tradiciji. Stigli smo do nečeg savremenog, eto, montaža, Viber, savremene tehnologije. Vi ste i profesor, predajete fotografiju na Fakultetu za medije i komunikaciju. Da li vaše studente učite da povezuju i da traže inspiraciju u prošlosti koja je po vama budućnost? Pa da, mi mislim dosta govorimo o toj fotografiji kao proširenom mediju, da to nije zatvoren medij, da nije jedna dvodimenzionalna ukamenjena slika, nego da tu postoje sad i neke druge stvari, pa imamo i tekst, recimo u galeriji možemo da vidimo i tekstove, koji su zapravo ekstrahovani iz filma. I ta okrenutostka tradicija u smislu poznavanja istorije. Pa i istorije fotografije i filma. Fotografija, film, vizuelna umetnost, vi kao vizuelna umetnica i profesorka, bili ste i nagrađivani, radili ste i filmove, možda za kraj ovog našeg prvog susreta i predstavljanja publici radio i televizije Stara Pazova. Kakva su još dela iza vas i nagrade? Pa, dobila sam nagradu Oktobarskog salona 2004. godine, kad je zapravo Oktobarski salon prvi put postao međunarodni i tad je bila komesarka, kako se to tad nazivalo, ili možda i se i dalje zove, Anda Rotenberg. Filmovi su posle nagrađivani. Da, dobila sam nagradu za najboljeg mladog umetnika u Beču. I dobila sam nekoliko nagrada za filmove međunarodnih u Grčkoj, u Atini i u Beogradu na festivalima Alternative i Mr. Worki, to je festival kratkog i jednominutnog filma, međunarodni festival. Sad trenutno ovaj film poslednji, Integracija u tri faze, ima svoj festivalski život i ušao je u finale na festivalu Lulea u Švedskoj. Držimo mu palčeve. Da li ceo naš život ima integraciju u tri faze? Da. Što se tiče vašeg rada, nastavljate i dalje da sarađujete sa ženama u Pazovi, ali takođe i sa ostalim ljudima o kojima smo govorili. Da li nešto novo spremate, neku izložbu, ili možda moram da pitam kao neko koji je iz Stare Pazove, da li će ova izložba biti i u Pazovi? Jeste li razmišljali o tome? Da, dobro je pitanje, odlično. Pa predložili su mi neki da bi bilo dobro. Ja mislim isto da bi, bilo lepo da se ta izložba vidi u Pazovi. Ovo je zapravo otvoreni poziv institucijama da ugoste izložbu. I druga je stvar ta saradnja. Pa, Ana i ja smo već počele nešto da radimo sa fotografijama na tekstilu. Kombinujemo fotografije iz porodičnih albuma, tekstil i vez. Pa ne znam sad da li će nešto tu da se razvije u tome, ali eto, to je jedna od pravaca. Da li će to biti u tri faze? Ne znam. Neka bude to uspešno, da ostane da vidimo i da naravno ponovo se sretnemo u nekoj galeriji, možda baš u Staroj Pazovi. Za kraj, jeste li zadovoljni kada podvučete crtu ovim septembrom i ovom izložbom u galeriji? Da, jesam. Nisam imala neka velika očekivanja, s obzirom da je to zapravo izložba otvorena krajem avgusta, pa sam mislila da su ljudi još na moru, ali čak i na otvaranju je bilo puno ljudi, tako da mislim da je dobra i dobra poseta.
Organizovane su jedna dečja radionica, jedan razgovor, jedno vođenje, tako da nije loše kao program, je, mislim, vrlo uspešno. Hvala na ovom razgovoru. Hvala vama. Dakle, bila je to priča o izložbi Integracija u tri faze Aleksandrije Ajduković, a mi vas pozdravljamo iz Likovne galerije Kulturnog centra Beograda.